Dragi prijatelji, svedoci smo da je pre nekoliko dana u Lazarevcu bila jedna situacija vanrednog stanja zato što je jedan čovek uputio vrlo preteće poruke putem maila radnicima Doma zdravlja u Lazarevcu, da će doći i da će ih sve tamo pobiti. I policija je to shvatila ozbiljno. Taj muškarac ima inicijale VS, ima 38 godina i on je uhapšen od strane policije zbog pretnji radnicima Doma zdravlja i protiv njega će sigurno biti pokrenut krivični postupak, jer ovakve pretnje treba shvatiti zaista ozbiljno. A ovaj događaj neće biti tema večerašnje priče koju ćemo obraditi, već ćemo obraditi jedan događaj iz 2016. godine koji me je jako podsjetio na ovu priču i koji nam upravo govori da su ovakve pretnje izvodljive i moguće i zato ih uvek treba shvatiti ozbiljno. Šta se zapravo desilo 2016. godine? Tema naše priče je jedan nemili događaj kada je jedna medicinska sestra ubijena u Domu zdravlja na svom radnom mestu 12. januara 2016. godine. A ta medicinska sestra zvala se Ljubinka Popović. Ljubinka Popović je rođena 1959. godine u Šapcu. Završila je tamo osnovnu, kasnije i srednju medicinsku školu, jer je pre svega želela da bude zdravstveni radnik. I odmah po završenoj srednjoj školi počela je da radi u Domu zdravlja u Šapcu. Ova žena, Ljubinka, bila je miljenica svih ljudi koji su je znali. Zato što od najranijeg detinjstva ona je imala veliku ljubav prema ljudima i veliku potrebu da im pomaže. I za svakog je imala reč utehe. Tako je pamte ljudi i dok su bili deca u školi, a kasnije i njene kolege sa posla. Ova žena bila je i udata. Njen suprug, kako ga je ona iz Milošte zvala Mića, zapravo Miroslav, bio je dobar čovek. I njih dvoje su iz ljubavi koju su gajili jedno prema drugom imali vrlo skladan brak. U tom braku dobili su i dvoje dece, sina i ćerku. Njih dvoje su decu iškolovali, a oni su kasnije i zasnovali svoje porodice. Ljubinka je od svoje dece imala 4 unučadi i očekivala je 5. unuče. A i radovala se što će za 2 godine otići u penziju, da bi sve slobodno vreme ovoga sveta posvetila zapravo svojim unučićima. Tako da, prijateljice kada bi je pitale: Ljubo, kada ti odlaziš u penziju? Ona bi rekla: ako doživim za 2 godine. Odlazim i Boga mi jedva čekam taj trenutak. Te reči koje je ona izgovorila, ako doživim, kao da su bile proročanski rečene. Zato što ono što će se desiti ovoj ženi ne samo da je potreslo Šabac i okolinu, nego je uznemirilo, Boga mi, čitavu javnost u Srbiji. Ona je, kao i svakog dana, i tog 12. januara 2016. godine došla na vreme na posao. Radila je ujutru od 7 časova. Došla je sa svojim koleginicama, medicinskim sestrama, popila je kafu, pričale su o danu koji prethodi, o praznicima koji su bili samo 10 dana pre ovog 12. januara i o nekim praznicima koji su tek predstojeći. U tom pričanju došao je i onaj trenutak kada počinju rad sa pacijentima. Ljuba je izlazila iz ordinacije svoje doktorke, kod koje je radila već dugo godina. Odlazila je do glavnog šaltera, uzimala je kartone i upute, zatim je razgovarala sa pacijentima i kako je ko bio na redu, ona bi ih upućivala
na pregled kod doktorke. To je sve funkcionisalo jer i Ljuba je znala maltene sve pacijente koji dolaze kod doktorke i znala je sve njihove probleme. I u tom pretprazničnom raspoloženju i radu bližilo se i vreme pauze. Došlo je zapravo 9:30, kada lekari i medicinsko osoblje odlaze do takozvane lekarske sobe da bi tamo doručkovali. Obično ta pauza traje 30 minuta, mada nekad zna da potraje i možda 5 minuta duže, i u tom periodu, pošto obično svi pregledi idu na zakazivanje i zna se da je u tom periodu pauza, u hodniku nema nikog. I sada, kao i uvek, Ljubine koleginice su se uputile u 9:30 da bi doručkovale i da bi se malo odmorile od rada. Ljuba je ostala da nešto radi u doktorkinoj ordinaciji i nije otišla na pauzu kao što obično radi. Tog dana, kao da je bilo suđeno, ona je ostala da bi završila neku dokumentaciju u svojoj sobi gde radi ispred doktorkine ordinacije. I u jednom trenutku Ljuba je izašla iz svoje sobe gde je radila papirologiju, najverovatnije da bi otišla do kartoteke. Primetila je na klupi u hodniku jednog mladića kako sedi. Pošto ga je znala od ranije, rekla mu je da dođe posle pauze. On je samo ćutao, klimnuo je glavom, ustao je i izašao je iz doma zdravlja. A ko je zapravo bio ovaj mladić? Njegovo ime je Vukašin Vilotić. Vukašin je rođen u selu Bojić kod Šapca 1976. godine. Tu je završio osnovnu školu, a kasnije u Šapcu je završio i srednju školu. Vukašin je u Bojiću živeo sa svojom majkom Radmilom i ocem Božidarom. Od najranijeg detinjstva ovog dečaka su u školi drugovi zezali, Seka Persa, ženski Petko i tome slično. A zašto? Zato što je ovaj dečko imao čudne sklonosti za razliku od drugih dečaka. On nije voleo da igra fudbal, nije voleo da igra klikere, zapravo on je voleo da se druži sa devojčicama. I igrao je one školice, igrao je lastiž, a posebno je voleo da preskače konopac i da vrti onaj obruč oko struka. To je obožavao. Posebno je uživao ako ga gledaju dečaci. I naravno, oni su odmah počeli da ga zovu Seka Persa. A kada bi otišao kući i kada bi ustanovio da su njegovi roditelji nekim poslom otišli na njivu ili možda do susednog sela da bi nešto završili, on bi se onda uvlačio u njihovu spavaću sobu. I sada je tu doživljavao sebe kao da je Alisa u zemlji čuda. Otvarao bi odmah onaj stari, onaj šifonjer od orahovine, koji je najverovatnije još njegova majka donela u miraz, jer je to takav običaj, i iz njega bi vadio maminu garderobu, a posebno njen donji veš. Znate, to su oni kombinezoni svileni, zatim štrufne za čarape, a najviše je voleo da obuče mamine najlon čarape i da uđe u mamine svečane cipele koje je mama čuvala samo za grad, kada ide kod lekara ili na čuveni šabački vašar. I onda je u tim lakiranim štiklama sa visokim potpeticama šetao i zamišljao sebe, i to je svim srcem imitirao tada neke poznate pevačice tipa Vesna Zmijanac, Nada Topčagić, i onako je zabacivao kosu, zamišljao je da ima dugu kosu i pevao je te čuvene hitove Treba mi rame tvoje da plačem na njemu i naravno obavezno onu čuvenu Vesninu Ne kunite crne oči, ne kunite ruke bele. Dečko je voleo i želeo da bude imitator poznatih pevačica. Imao je on i svoje idole
koji su u tom periodu bili imitatori. I on je maštao da jednog dana bude i po onim vašarima za vreme održavanja onih šatri i muzika dok trešti, da bude pevačica, onako da se obuče kao Nada Topčagić i izađe i zapeva "Treba mi rame tvoje da plačem na njemu", i uživao je u tom maštanju kako ide između stolova, a one seoske gazde pijane sa nakrivljenim šeširima lupaju ga po dupetu i u grudi ubacuju novčanice najvećeg apoena koje su bile tada u opticaju. I tako u tom maštanju on je onako sazrevao kao dečak ili već kao devojčica, ne znam šta već, ali imao je sklonosti ka muškarcima. I kad je bio 7. i 8. razred, počeo je da se interesuje ozbiljnije za dečake. I u tom periodu je upravo došao jedan momak na dopust iz vojske i vozio je bajs. I prolazio je kroz Bojić upravo, a bio je iz susednog sela. I dok je išao da se vidi sa drugarima i onako zapazio je Vukašina, kaže: "Joj Vule", kaže, "ali si ti porastao, kako si postao lep", i tako dalje. I on: "Joj, Batapero, i ti si se baš nagruvao u vojsci, šta vam tamo rade, čime vas hrane?" Kaže: "Vežbamo, bio sam specijalac i to, a hoćeš da te malo vozim na bajs, ajde sedni mi na ram ovde." I onda ga on stavi ovako na ram i odveze ga van sela. I sada Pera, pošto je došao iz vojske, čuje razne stvari i priče u armiji, to je hteo i da isproba sve na delu, dok je taj vojnički dopust. Međutim, u tom periodu žene, odnosno devojke koje su živele po selima, nisu bile baš tako slobodne kao recimo danas. I onda je on hteo sa Vukašinom da isproba neke stvari. Odvezao ga je van sela onim bajsom, tako je bar pričao Vukašin, i Pera mu je na bajsu oduzeo nevinost. Po Vuletovoj priči to je bicikl išao napred-nazad, bilo je neko ludilo, svašta nešto. I od tada Vukašin najviše na svetu voli bicikle. Znači, ne ni motor, ne ni kola, imao je Vukašin doduše kasnije i neki moped, imao je on i auto, ali bicikla mu je ostala u srcu. Čak je u jednom trenutku hteo da istetovira bajs. Posle je odustao jer je smatrao da će mu to mnogo možda štetiti u toku umetničke karijere koju je on priželjkivao. U srednjoj školi družio se samo sa devojčicama opet, koje su mu redovno pričale o svojim ljubavnim avanturama i šta je ovaj momak zamišljao u svojoj glavi. On je od svojih drugarica, slušajući te priče, stalno zamišljao i smišljao način kako da im preotme momka. I voleo je da kada neka njegova drugarica ide da se vidi sa svojim dečkom, da obavezno pođe i on. Kada bi tamo došao, on nije bio onako frigidan, nego, bože moj, bio je čak i ofanzivan. Voleo on i da se upozna sa tim dečkom, pa da razmene brojeve telefona, pa da pričaju o nekim stvarima tipa koju muziku sluša, koji parfem voli, pa da pričaju o nekim malo i slobodnim stvarima, kakve žene voli, sa kolikim grudima i tome slično. I počinjao je neki flert sa momcima svojih najboljih drugarica. Zapravo, Vukašin, ili Vuksi kako su već počeli da ga zovu, počeo je da pokazuje javno svoje gej sklonosti. I da ne budem pogrešno shvaćen, ja ništa nemam protiv tih ljudi koji su gej orijentisani. Ali imam protiv kada neki gej momak svojoj drugarici hoće da preotme dečka. Jer to nije fair play. Ali Vukašina to uopšte nije interesovalo. Njega nije interesovao fair play, jer on je želeo da po svaku cenu ostvari ono što on želi. A on je želeo momka svoje najbolje drugarice.
i na taj način bi on ispao bolja riba od nje. I sada, znate šta je Vuksi radio? Onaj broj koji mu je zapisao momak njegove drugarice, on bi odneo kući, uzeo bi telefon i pozvao bi tog dečka. Iako ga dobije, kaže, ovde Vuksi, mi smo juče pričali u parku, sećaš se, sećam se, moram nešto da ti kažem, tebe Milica ne zaslužuje nikako, jer ti si izuzetan dečko, ali da ne dužim sada priču, ajde da se nađemo pa ću ja da ti ispričam o jednoj mojoj drugarici koja je zainteresovana za tebe. I onda bi se obično našli ispred šabačkog bioskopa i otišli bi da gledaju film tipa Niske strasti sa Sharon Stone i šta se sve tamo dešavalo u mraku mogu i da zamislim. Ali obično ovi mladići su bili šokirani posle filma. Zapravo oni filmsku predstavu nisu ni videli. Oni su doživjeli nešto što ni na filmu nema, ni u Niskim strastima. Jer Vuksi je zapravo znao da im pruži jedan takav vid užitka koji se može samo videti u filmovima za odrasle, koji su se u tom periodu i vremenu puštali samo u bioskopu Partizan. I godine su prolazile, a Vuksi je sticao sve više i više iskustva u nekim stvarima. I postao je iz dana u dan sve perverzniji. Posebno je uživao da ga angažuju oni muškarci koji su voleli muškarce, ali koji se oblače kao žene, zapravo kroz dreseri. E sada, ko ne zna šta znači ovaj termin, to sam ja objašnjavao ranije dok sam obrađivao Nou Milivojev, a Vuksi je voleo da se u tom periodu obuče kao cross-dresser po ugledu na zvezde sa MTV-a. On je svakog dana gledao MTV, obožavao je Whitney Houston, Madonu, Britney Spears i mnoge velike zvezde koje su nam dolazile s one strane Atlantika. U to vreme Vuksi sada već priželjkuje da postane i voditelj i da radi sličan tip emisije kao što je radio Minimax. Posle puno prijatelja i partnera, 2003. godine on se prvi put ozbiljno zaljubljuje u jednog svog emotivnog partnera. Bio je baš onako zaljubljen i maštao je čak i o tome da jednog dana možda promeni pol i da se venča sa ovim svojim partnerom. Toliko je bio zaljubljen i zaluđen svojim dečkom. Njihova veza je bila jako turbulentna, ali i tajna, jer taj mladić je bio i oženjeni čovek. Nije bio onaj klasični gej. I Vuksi je sada, kada je skapirao da njegov partner gaji i velike emocije prema svojoj supruzi, nije se libio da i njegovoj ženi pošalje neke dvosmislene poruke. I kada je ona to saopštila svom mužu, njegov emotivni partner je prosto poludeo. Otišao je ispred njegove kuće sa namerom da mu održi lekciju i hteo je da mu polomi staklo od automobila, zapravo šoferšajbnu. Toliko je bio besan da mu je očitao predavanje, da više ne želi s njim da ima ništa, skakao je, ovaj je bio sav onako uplašen, pobegao je u auto, izbezumljen, nije znao šta da radi, samo je očekivao kad će ovaj da uzne ciglu i da mu polupa auto, možda i glavu. Onda ga je izvukao iz automobila i najverovatnije mu je i opalio neki šamar. Vuksi je bio prestravljen, kao miš, ali bio je i besan. Posle toga, što je već 2004. godina, Vuksi je odlučio da ode do Šapca i da tamo u jednom kafeu potraži jednog momka za koga je isto znao da je gej orijentisan i da s njim ode negde pored Save, da se onako ludački provedu. Da bi se relaksirao i da se na neki način osveti svom emotivnom partneru. Zato što je verovao da je taj njegov emotivni partner njemu slomio srce.
Vuksije je onako sav besan otišao za Šabac, našao se tamo sa svojim prijateljem koji je isto imao gej sklonosti. Plakao je i pričao mu je kako ga je ovaj seksualno iskoristio, da ga je upropastio načisto, jer se on njemu maksimalno posvetio, jer u suprotnom bi otišao za Beograd i napravio bi veliku umetničku karijeru. To je pričao Vuksi svom prijatelju i ovaj, da bi ga smirio, dao mu je kutiju bensendina. I ovaj je sada nekoliko bendžosa onako odmah kljuknuo, posle toga je popio još par komada, popio je jednu limunadu i odlučio je da napravi jedan ludi krug oko Šapca. I šta je on uradio? Vuksi je seo u svoj automobil, nagazio je po gasu, zaleteo se i na jednom pešačkom prelazu pregazio je jednu devojčicu od 17 godina, zapravo Katarinu Andrić, a njenu drugaricu je teško povredio. Katarina Andrić je nažalost preminula na licu mesta, a ovaj ludak umesto da stane, da pozove hitnu pomoć, on je još više nagazio po gasu i pobegao je. Naravno, policija ga je pronašla, privela ga je prvo u istragu i kada je izveden pred sud da mu se sudi za ovo krivično delo, on je sudiji rekao da je to uradio zato što je bio sluđen jer ga je ostavio momak. A u stvari, on je najverovatnije i pobegao iz razloga da mu ne bi prilikom vađenja krvi otkrili da je pun bensendina. I šta se dešava dalje? I javni tužilac je Vuksija pustio da se brani sa slobodom. Vuksi je pao u veliku depresiju. Ne zato što je pregazio mladu devojčicu i ubio je, nego zato što je ostavljen od svog emotivnog partnera. Počeo je da posećuje neuropsihijatra, da koristi lekove za smirenje. Išao je i na ta suđenja u vezi ovog događaja oko saobraćajne nesreće i naravno počeo je da ide i iz ruke u ruku. Kogod je imao sklonosti ka istom polu i onako odmer kao Vuksija, Vuksi je završavao u njegovom krevetu. Vuksi je tako išao malo kod psihijatra, malo je glumio neke cirkuzante po nekim kafanama gdje je on počeo i da peva. Vuksi je gurao tu svoju priču i 2010. godine doživljava jednu veliku tragediju. Ovog puta ga nije ostavio ni jedan emotivni partner, niti je on ostavio nekog. Zapravo nestala je njegova majka, Radmila Vilotić, koja je u tom trenutku imala 61 godinu, znači to je bilo 2010. godine, negde u maju mesecu, i od tada se ova sirota žena vodi kao nestala osoba. Šta se zapravo tačno desilo sa njom, ostala je misterija. Sada, navodno je bila i ona psihijatrijski bolesnik i imala je suicidne ideje. I kada se radi o nestalom licu, ovakve informacije može da da samo porodica. Tako da nije sasvim baš sigurno da li je ova žena zaista imala psihijatrijskih problema ili ne. Međutim, što je sigurno, nje nema ni do dana današnjeg. Misterija je gde se nalazi ova žena. Sledeće godine Vuksi dobija još jedan šok. Ono što je uradio 2004. i što se razvlačilo godinama, morao je da odleži. Zapravo, dobio je poziv za izdržavanje zatvorske kazne. I Vuksi odlazi na izdržavanje trogodišnje kazne. Izdržavao je u KPZ Sremska Mitrovica, u otvorenom delu, tamo gde obično osuđenici po saobraćaju koji su osuđeni i izdržavaju tu kaznu. 2013. godine Vuksi zbog dobrog vladanja dobija skraćenje zatvorske kazne.
na njegovu žalost, zato što je voleo da bude u zatvoru. To skraćenje i prerani izlazak iz zatvora za Vuksija je bio šok. On je danima plakao po dolasku kući i rekao je: Bože, zašto sam ja ovo zaslužio? Sada bi bio tamo sa ljudima koji me cene i poštuju i koje ja volim. Vuksi je u svom mozgu ko zna kakve vrednosti imao, ali njemu je na slobodi izgleda bilo mnogo teže nego u zatvoru. Čak je u jednom trenutku nekim svojim prijateljima rekao: ja moram da uradim neku glupost kako bi se vratio u zatvor. I taj prijatelj mu je sigurno dao pametni savjet i rekao mu je: Vuksi, javi se obavezno lekaru. I sve ovo što si ti meni ispričao, kaži psihijatru. I Vuksi je tako i postupio. Otišao je lekaru, ispričao je sve šta ga muči i oni su mu odredili svakodnevno lečenje u dnevnoj psihijatrijskoj bolnici. Vuksi je tamo dolazio, uzimao je lekove do jednog izvesnog perioda i onda je samo inicijativno prestao da dolazi. Po rečima nekih njegovih prijatelja, kako im je on to pričao, navodno mu se tamo nije dopao ni jedan doktor i onda nije imao razloga da tamo ostane. I Vuksi je odlučio da ponovo pronađe neku sigurnu emotivnu vezu i u tom traganju, boga mi, prošlo je 2,5 godine. Vuksi nije pronašao svog emotivnog partnera, a još manje bogatog sponzora koji bi ga izdržavao. Zbog toga ponovo pada u tešku depresiju, ne koristi psihostabilizatore, ponekad ode kod lekara, ali ne uzima te lekove. Njegov otac finansijski više nije u mogućnosti da mu pomaže. Živi kako živi Vuksi, ali boga mi sve teže i teže. On u jednom periodu, kako sam je pričao nekim svojim prijateljima, nekada i po nekoliko dana nije imao šta da jede. Vreme je prolazilo i Vuksi postaje svestan da se nije ostvario ni kroz karijeru, niti kroz emotivni život, niti je završio neku školu, nema nikakav zanat. On sada jednostavno ne može da radi ni jedan posao i počinje da osjeća veliki strah. Bar je tako govorio nekim svojim prijateljima. I razmišlja kako da izađe iz ove bezizlazne situacije. Čak dolazi na ideju da ode kod svog psihijatra i da ga zamoli da mu on sredi, da dobije neku bolnicu, kao što je bolnica u Palmotićevoj ili kao što je Laza Lazarević, i da tamo provede po godinu, dve, zato što će tamo imati i hranu, na kraju krajeva, kako je rekao lekaru, koristit ću i uredno terapije, možda ću i da se izlečim i bit će sve okej. Međutim, lekar mu je dao savjet da on počne da redovno uzima ove psihostabilizatore i da će to sve doći na svoje mesto. Naravno, u tom trenutku lekar najverovatnije da nije ni znao pozadinu tog moljakanja za odlazak u bolnicu tog tipa. Jer Vuksi kod kuće nije imao ni toplu postelju, nije imao ni toplu hranu, nije imao gotovo ništa. Što se danas podrazumeva pod civilizovanim uslovima za život. Ja sada ne znam da li je Vuksi trebao da ode i do socijalne službe, da ispriča ljudima u socijalnom koje probleme ima i šta se s njim dešava i da ga oni upute možda na neku drugu instancu i da završi možda u nekom domu za nezbrinute ljude. Postoje i takvi domovi gde će imati smeštaj, hranu. Ja ne znam sada da li je taj čovek bio sposoban za bilo kakav posao. Sa njegovim godinama i sa njegovom telesnom masom, ja verujem da je on bio sposoban i tekako za posao. Ali mu je to bilo ispod časti. On je mogao da se bavi građevinskim poslovima, mogao je da ide da radi u nekom poljoprivrednom kombinatu,
Ali ne, on je sebe doživljavao kao princezu. I to ne bilo koju princezu, nego smatrao je malte ne da je Trnova ružica ili Snežana i 7 patuljaka, nemam pojma. Najverovatnije maštao o tome da kao Snežana ode u neku šumu i da pronađe čarobnu kućicu sa 7 patuljaka koji će brinuti o njemu. Međutim, došla je i ona čuvena, možda i najhladnija zima u zadnjih 10-ak godina. Ledena zima 2016. godine. 7. januara, dok je celo selo slavilo Božić, peklo prasad, Vuksi i njegov otac nisu imali ni česnicu. Vuksi je rekao, ja ovako više ne mogu da živim. Umesto da ode da radi, odlazi opet kod lekara. Sada, ja ne mogu da grešim dušu. Možda je ovaj dečko stvarno bio bolestan. To njegovo ponašanje vuče ka nekom ludilu. Ali s obzirom da je struka rekla da je on normalan, ja moram tako i da govorim. Po proceni struke, on je i dalje normalan. Jeste, ima mali psihički problem, bipolarni poremećaj, ali on je normalan. Znači, sa psihostabilizatorima on može da bude normalni radnik u nekoj firmi i da radi neki posao. Ja ne verujem da je Šabac tako mali grad, jer znam da nije i ima puno fabrika i raznoraznih mesta gde čovek ako želi da radi može da pronađe posao. Ja ne vidim šta je sada u Vuksijevoj glavi odjednom se desilo da je on video izlaz samo taj ako ode u neku psihijatrijsku bolnicu. I ta priča od 8. januara kada se javio kod lekara traje par dana i po izjavi samog lekara, kada je Vuksi otišao kod njega 10. januara, on mu je rekao da je sredio i sanitet koji će ga voziti za Beograd do Palmotićeve, a i da će tamo biti primljen u bolnicu. Međutim, sada Vuksi iz samo njemu znanih razloga je navodno rekao doktoru da se on sada osjeća odjednom mnogo bolje i da on ne želi da ide u bolnicu, već će koristiti psihostabilizatore kod kuće. I naravno, lekar mu je to i prepisao. 2 dana kasnije, on je morao da ode kod svog izabranog lekara kako bi mu ovaj overio te recepte da bi mogao da ih podigne u nekoj od apoteka. I to je bio taj kobni 12. januar. Vuksi dolazi oko 20 do 10, vidi da nigde nikog nema, seda na klupu ispred lekarske ordinacije, čeka da se neko pojavi, okreće se levo-desno. U tom trenutku pojavljuje se i sestra Ljubinka, koja ga vidi i zna ga od ranije i kaže mu, Vukašine, sada je pauza, dođi posle pauze, možeš ostati tu, pošto je napolju jako hladno, a možeš i da prošetaš ako hoćeš. I on je rekao, prošetaću. Sestra odlazi do kartoteke, završava šta ima, a Vuksi ustaje, izlazi napolje, prelazi ulicu i tu odmah kod samog ugla u Masarikovoj ulici, u jednoj prodavnici posuđa i kuhinskih proizvoda, kupuje veliki kuhinski mesarski nož. Stavlja ga u džep svog kaputa i vraća se nazad u dom zdravlja. Dolazi ispred one ordinacije, seda na klupu, provodi nekih minut 2, ustaje, vadi nož i ulazi unutra. Za stolom je sedela sestra Ljuba i pisala je neku papirologiju. Čula je da je neko otvorio vrata, ona je samo mahinalno podigla levu ruku i rekla je, dođite za 10 minuta kada se završi pauza, na pauzi smo. I čula je da se vrata zatvaraju, ali nije znala da onaj ko je zatvorio vrata nije izašao iz prostorije, nego je zapravo tu i da u ruci drži veliki mesarski nož. I samo sekund, 2 kasnije, taj isti nož se zabada u njeno levo rame. Ona je ustala,
pokušala je da se odbrani, međutim, Vuksi je bio uporan. 3 puta je ubao ovu ženu i na kraju ju je zaklao. Bukvalno je isekao njene arterije i ova žena je odmah počela obilno da krvari i pala je na pod kancelarije. Vuksi se samo okrenuo, izašao je napolje, na hodniku još uvek nije bilo nikog, ulazi u prostorije WC-a i tamo pere nož i ruke. Nož vraća u džep svog kaputa, odlazi do one iste klupe i seda i nastavlja čekanje. U 10 časova i 1 ili 2 minuta dolazi već čovek koji je isto pacijent, koji ima zakazano kod doktorke, pita Vuksija da li ima nekog unutra, međutim Vuksi ga nije ni registrovao jer je sam sebi nešto pričao i onda je ovaj skapirao da sigurno nešto baš nije u redu s ovim čovekom i kuca na vrata od ordinacije. Međutim, nikomu ništa ne odgovara. Čovek je uporan, otvara vrata, ulazi unutra i ono što je video izazvalo kod njega šok i on se sledio. Odmah je istrčao na hodnik i počeo je da viče: ljudi, u kancelariji leži žena, sva je krvava, ona je zaklana. To su naravno čule doktorke i medicinske sestre koje su još uvek bile na pauzi u svojoj prostoriji za pauzu. Istrčali su svi napolje, utrčali u ordinaciju gde je nesrećna Ljuba ležala, pokušali su da joj ukažu prvu pomoć, ali pomoći nije bilo. Ona je iskrvarila i bila je mrtva. Odmah su pozvali i policiju, policija je došla, zatekla je Vuksija kako sedi na onoj istoj klupi, kako nervozno cupka nogama u mestu i non stop ponavlja: ja sam ubio zato što hoću da idem u ludnicu. Vodite me u ludnicu, ja nisam normalan. Policija ga je odmah privela, nesrećna Ljuba je poslata na obdukciju kako bi se ustanovilo koje su zapravo povrede bile koje su izazvale smrt i to je ubrzo i utvrđeno. Vuksi je poslat na veštačenje gdje je utvrđeno da se radi o osobi koja je psihički uračunljiva. Takođe, na tom prvom veštačenju i ročištu, kada je davao izjavu, imao je advokata po službenoj dužnosti, a kasnije dobija jednog jačeg advokata koji je doduše bio u penziji, ali još uvek je radio te jake slučajeve, posebno slučajeve ubistva, i imao je jaku tarifu. Svi su bili iznenađeni otkud sada ovaj advokat da ga brani. Ali Bože moj, možda ga je branio pro bono. To je na kraju krajeva postala moda među tim vrhunskim i skupim advokatima. I na ovom veštačenju, ponovnom, koje je određeno Vuksiju da se odradi u bolnici zatvorenog tipa, centralnog zatvora u Beogradu, struka je ustanovila da je Vuksi uračunljiva osoba. Tužilaštvo je protiv njega podiglo optužnicu. Na njihov predlog traženo je da se Vuksiju sudi za teško ubistvo, što je sud i prihvatio, i za ovo delo po ovom članu predviđena je zatvorska kazna od 10 do 40 godina. Međutim, pošto je tužilaštvo tražilo 30 godina za ovo što je Vuksi uradio, posle 2 godine napornog suđenja, presuda je i bila takva. Vukašin Vilotić za krivično delo teškog ubistva u domu zdravlja u Šapcu, koje je izvršio nad nesrećnom Ljubom, dobio je 30 godina zatvora. I u prvostepenoj presudi, a kasnije i od strane apelacije ista je potvrđena. Vukašin je tražio da ga na izdržavanje kazne pošalju pre vremena, znači pre izricanja drugostepene presude.
izašli su mu u susret i poslali su ga na izdržavanje zatvorske kazne u KPZ Sremska Mitrovica. Vukašin se nalazi tamo i istu kaznu i izdržava. I ja sada ne znam da li je ovaj mladić baš bio normalan ili ne, ali struka je tako rekla. Međutim, i da je bio normalan i da nije, ne sviđa mi se ta varijanta da neko koji je psihijatrijski pacijent ide u istu ordinaciju kao i neki drugi pacijenti da bi tražio overu recepta koja je od psihijatra. Jer imam utisak da ovaj mladić nije imao nameru da ubije Ljubu Popović. On je hteo da ubije bilo kog. I da je bila doktorka tamo, a da je Ljuba bila na pauzi, on bi ubio doktorku. I da nije bilo doktorke, i da nije bilo ni Ljube, on bi ubio nekog pacijenta. Možda onog nesrećnog čoveka koji je ušao i video mrtvo Ljubino telo. Ili ne daj Bože da je došla recimo neka trudnica da overi svoj recept. On bi iskasapio nju. I ono što me iznenađuje, sada porodica nesrećne Ljube Popović mora da tuži dom zdravlja kako bi podigli osiguranje. Zato što je Ljuba pre svega ubijena na svom radnom mestu. Sada ja postavljam drugo pitanje. Nesrećna Ljuba je bila radnica doma zdravlja i ubijena je na radnom mestu. A šta je sa onim mučenikom, recimo došao čovek sa sela i hoće da uzme recept ili da se pregleda kod svoje lekarke i nekoga ubije? Pa zar nije i on možda na radnom mestu? Molim vas, osiguranje mora da važi za svakog ko je u toj instituciji. Jer neko tu dolazi da bi nekome spasao život, a neko dolazi za spas svog zdravlja i života. Ne znam da li sam jasan. I oni koji rade i oni koji se leče trebaju da budu isto tretirani od strane osiguravajućeg zavoda. I da osiguranje važi isto i za pacijente ako im se, ne daj Bože, desi takav slučaj da ih neko ubije u bolnici. Kao što i važi u autobusu gradskog saobraćaja osiguranje i za vozača i za putnika. Sada nije mi jasno, ako je neko osiguran, kao što je bila sigurno osigurana Ljuba Popović, zašto mora sada njena porodica da se bezbroj puta tuži sa domom zdravlja u Šapcu i da to već stigne do Ustavnog suda, a možda završi i na Međunarodnom sudu za ljudska prava u Strazburu? Zar smo mi toliko komplikovana nacija, kao da živimo u nekom lavirintu i da ništa ne može da bude odrađeno i ispoštovano na jedan sasvim normalni način? A to je onaj ljudski način. I sada svi nekoga moraju da tuže da bi ostvarili svoja prava. Pogine vojnik u kasarni dok čuva stražu, njegovi roditelji moraju da tuže vojsku. Umre čovek na operacionom stolu zato što je recimo anesteziolog dao pogrešnu anesteziju. Možda je čovek alergičan recimo na morfijum, a on da bi mu smanjio bol stavi mu injekciju od morfijuma i ovaj umre. I šta sad? Ko je kriv? Pacijent ili bolnica? I opet treba da se neko s nekim tuži. Odu deca u školu, tamo ih neko pobije. Sada roditelji ne znaju ni koga da tuže. Da li onog ko ih je ubio ili treba da tuže školu? Ili možda njegove roditelje? Prosto doći će vreme da mi jednostavno moramo sami sebe da tužimo da bismo nešto ostvarili i postigli. Recimo, pozove me čovek na svadbu, ja tamo dobijem batine, ničim izazvane. Koga ja da tužim? Jel onog ko me je tukao ili onog koji me je pozvao na svadbeno veselje? A polemiše se već godinama o tome da li treba da lekari i medicinsko osoblje uopšte
dobiju status službenih lica. Polemiše se doduše i za konduktere i vozače gradskog autobusa, polemiše se i za poštare, polemiše se od ove godine i za učitelje i nastavnike po školama. Na kraju ćemo svi postati službena lica u ovoj zemlji. Ali ako je to spas da se smanji nasilje, onda ja apelujem da podhitno postanemo svi državni službenici i da budemo zaštićeni od države, jer ona je dužna da nas zaštiti jedne od drugih, jer na kraju, dok se donesu ti složeni zakoni i uredbe, plašim se da ćemo se svi međusobno poubijati. Jer kako je krenulo, ovo, Boga mi, neće na dobro da izađe. Svi smo kao nešto mirni, živimo sve bolje i bolje, a svakog dana nam se dešavaju sve gore i gore stvari. I dok snimam sada ovu emisiju, upravo pripremam sledeću, u kojoj je dečak ubio dečaka na školskom odboru. I to nožem. Sada, da li je on klao piliće ili prasiće, ja to ne znam. Ali imamo masu dece koja umjesto hemijske u školi nosi nož. Da li se oni školuju za vođe crnih trojki ili za buduće akademske građane? Prosto nisam pametan. A vi, dragi prijatelji, ako imate neki predlog, napišite u vašim komentarima. A mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči. A do tada ja vas pozdravljam.